pizza y es de grande. Vedi. Io vi direi pizza oggi. Ne sono di io di grande. Nel canale. Evo, video za napuštene životinje Čačak. Odavde počinje, znači, firma. Evo je dole. Znači, pogledajte koliko je to kamiona, koje čega, svega. Znači, kad radi firma, tu je haos. Ima čuvar koji sve zapisuje šta se radi. Verujte mi, odavde sam ugledao što je. Eno ga vidite. Žućo me ugledao. Ugleda me žuća. Šta je bilo, mili? A? Gde si, mili? Gde si, mili? Jesi me ugledao? Da vidite, gde je on čak. Gde si? Ajde, je tu mala beba, jeste. Ajde, damo i bebi da jede, ajde. Ajde. Vidi šta radi. Vidi šta radi. Pa gde si, mili? Pa desi, ludače, vidi. Pa desi, jeli, pa je trčiće. A desi ti, žutaro? Gde ti ona kuca mala, sad sam je video. Jeli, dođi, mile, pa dođi kod mene, ajde. Dođi, Miko, pa što nećeš da mi priđeš? Evo, sad je nikad bliže. Ajde da vidimo gde je mala kuca, video sam je, od ozgoj sam je video. Ajde. Eno je mrvica, pa gde si bila, majmunko jedna, gde si bila, gde si bila mala mrvo jedna, jeli, gde si bila mrvo, mrvice, gde si mrvice bila, joj kaka zašugava, joj kaki zašugava, tu je mrvica, ljudi, evo pojavila se. Pojavila se mrvica. Ajde, Miko, dođi. Danas imam granule, a mrvici ti daj da sisa posle, brate. Evo. Kilo granula, čas posla, brate. Evo i mrvica jede granule. Vidi. Ja vidi repić ko žuđe. Ne znam ni da je da gledam. Neka naručica. Ajde, budite dobri. Znači, danas su svi tu. Ajmo, ljudi, idemo akcija.